i uživanje talenata za finalni show. Tako je lepo. A pod je savršen za rolere. Ja mogu napraviti 1000 okreta u nizu. Kamere su spremne, talenti se zagrevaju, savršena scena. Sačekajte malo, gdje je mikrofon za Daisy? Moj mikrofon, treba mi super mikrofon tako da bebe iz svih svetova mogu da me čuju. Šta ako me ne čuju baš toliko? Ne brini, Daisy, sigurna sam da... Jumpy, hej! Da li su to Bibi i Sisi? Bežimo, voda sigurno nas neće naći. Uzela sam ga. Hvala, Dreamy. Sada sam sigurna da će me čuti sve bebe svih svetova. Wow, pazite! Iznenađenje. To su Stars! Sjajno! Hteli su da vide show talenata. I ja sam ih dovela svojim talentom super astronauta. Da, show talenata! Biće sjajno! Ali kako može biti show talenata ako ste uništili binu? Moj super mikrofon! Žao mi je. Bila sam toliko uzbuđena što vas vidim da sam pogrešno izračunala sletanje. Ali izgleda lepo, zar ne? Ima malo svemira i ono što je važno je da smo svi zajedno. Ali nema mesta ni za jedan okret. Ne brinite, sklonit ću. Ili možda bih trebalo da ostavim ovako. Žao mi je, bez bina show talenata je otkazan. Znam, napravit ćemo drugu binu, pomoći ću vam. Ne! Mislim, uradili ste dovoljno, Hana. Zašto ne biste otišli i pokazali starcima sve svetove? Da, to je to. Naći ćemo rešenje. Sve svetove, zar ne? Imam ideju. Šta ćeš nam pokazati, Hana? Zali tuti fruti ili pamučnu šumu? Još bolje. Pokazat ću vam sve. Baš sve? Da, moramo da idemo u sve svetove da pripremimo super iznenađenje za talente. Tako će moći da drže predstavu. Računaj na nas! Odlično, sada obratite pažnju. U redu, moramo napuniti balone i mislim da ništa drugo ne nedostaje. Nedostaje mikrofon! Daisy? Šta ako pevam ovako? Mikrofon još radi. Naravno, a mi ćemo u međuvremenu izvoditi ples crva. Nemoj da brineš za mikrofon, Daisy. Sve će biti u redu. Upravo si. Hajde da se pripremimo za show talenata. Wow! Aha. Sa ili bez mikrofona, show talenata počinje. Ne! Ne možemo ovako održati show talenata. Bebe, ne plačite. Imam super iznenađenje. Pošto više nemate binu, napravili smo po jednu svakom svetu. Sada definitivno imamo show talenata. Novi mikrofon! Da! Wherever you go, try to never forget to do what you love and always be yourself. Everyone is special, everyone is great, so always be happy for your friend's success. Wherever you go, try to never forget to do what you love and always be yourself. Everyone is special, everyone is great, so always be happy for your friend's success. Rekla sam da će sve biti u redu. Naravno, s prijateljima kao što ste vi ne može biti drugačije. A mi tek nastupamo. Spremna? Spremna! Hop, hop, hop! I to je kraj showa talenata. Vidimo se u sljedećem izdanju. Pogledaj, Daisy, Stars, vidimo svoju planetu. Vidimo se uskoro, prijatelji!